rifajem, samo ćemo izabrati tip datoteke koji nam treba, a u našem slučaju Word. E sada, kod mene vidite verovatno da se tu razlikuju neke ikonice, u principu tekst ne bi trebao da se razlikuje, ako kreirate .docx ili .docx dokument, sve je u redu, takvi dokumenti su kompatibilni sa samim fontom. Tako da, savremeniji format naravno jeste .docx, pa ću ga ja izabrati, što preporučujem i vama. Okej, okay, vam verovatno naziv stoji konkretna aplikacija, kod mene stoji konkretno naziv tipa dokumenta. Evo, ako se vratim na seminar samo, evo kao što vidite, tu je moj Word dokument i verovatno je, evo se ćemo vidjeti, tako je, znači verovatno je ovako selektovan tekst koji možete odmah zamijeniti. Možete ukucati bilo koji naziv.